Evo i dva. Eto i oba. Daleko je onaj. Šta ima veze? Eto vidi, aj. Ili snimaš? Aha. Dobro. Ne mogu držati to. Samo. Neće se približi. O? Još sa ovom mi što govorimo, to će se čut na video, znaš. Jel? Mhm. Nema govoriti ništa. Mora se približiti van, jer on ti ne biže daleko. Neće dignu krijest, evo ga, sadak. Mora stati, ajde još se približi da mogu razvući malo. Ti pari da seraš. Stenge. Teško držati ovo. Znaš, nije teško, nego ne smiješ mrdim. Neće nikako krestom da digne, jer samo dižu krestu kad su opasnost. Jebem ti mati, zebač video, već je zeba sam.